Proteza sa mikroprocesorima i kolenom Silek 4 je najveća želja 21-godišnje studentkinje Katarine Arsić. Rođena je bez leve noge i od malena nosi socijalnu protezu, koja sada utiče na njeno zdravlje. Sa 9 meseci počela sam da nosim protezu. Taj model proteze koji ja nosim dosta je jednostavan i kako sam rasla, tako su rasle moje potrebe za boljom protezom, tako da sad kao studentu trebaće mi veća nezavisnost i sigurnost. Naprimer, hod po uzbrdici i nizbrdici mi je nezgodan, ili kad je poledica, tad ne mogu da hodam, tako da uvek sam se prilagođavala. Potrebna mi je ta nova kako bih i svoje zdravlje sačuvala, jer puno snage trošim dok hodam s ovom starom protezom, a potrebna mi je ta snaga da bih pravilno savila koleno i samim tim pravilno hodala. Nepravilan hod može da dovede do opterećenja kičme, a svakodnevno opterećujem svoju zdravu nogu. Katarina je rodom iz Kruševca i sada studira francuski jezik na Filozofskom fakultetu u Nišu. Veliku podršku joj pružaju prijatelji, profesori, roditelji i sestra. Zavisim dosta od drugih, tako da na taj način, eto, recimo, morala sam svakog dana autom da idem u školu. Ili kad idem do grada, opet je to autom. Sada na fakultetu živim blizu fakulteta, tako da opet mogu da idem peške, ali ako su neke dalje relacije, moram da nađem neku alternativu, da li je taksi ili neko da me poveze. Tako da snalazim se. Nova proteza koja je Katarini potrebna se proizvodi u Nemačkoj i košta gotovo 5,5 miliona dinara. Nije stvar samo u tome što je ona, ne znam, modernija ili šta ja znam, nego je stvar što je stvarno, znači, korisna njoj, bukvalno je korisna, da može da funkcioniše kao svaki normalan čovjek, mislim, sa zdravom nogom. I kao mala vrlo brzo je shvatila da nije ništa drugačije od druge dece, sad to što neke stvari je mogla, neke nije mogla, ali u principu najviše razgovor. Tako smo uspeli. Do sada je preko mnogobrojnih humanitarnih akcija prikupljena trećina iznosa potrebna za kupovinu novog pomagala za Katarinin sigurni hod. Svi koji žele da joj pomognu, to mogu učiniti preko fondacije Budi human ili slanjem SMS-a 1160 na 3030. Iznos koji se donira slanjem SMS poruke je 200 dinara. Moje želje su da završim fakultet, da se osamostalim što je više moguće, da probam da napredujem i u poslu i ne znam, da sve to bude nekako brže i bolje.